Десь си, бе, приятели? Урбан. А шта радиш тук? Монтирам регал, а ти пази како улазиш. Не видим по ком основу. Milivojević? E, tako sam vas čekao. Šta? To sam vas čekao. Šta? Da moram da se sakrijem ispod klupe, pa da mislite da nisam u sali, pa da onda date reč. Jer ja sam zmija, a ti si žaba, žaba. Možeš da bežiš, ali džaba, džaba. I kada upadneš u zamku, tuši pražju. U jednom zalogaju tebe ja progutam. Sam Simo, što pravite cirkus od skupštine, pa tu sam vas čekao, Simo Gluvaču, pa sram vas bilo, pa to osnovu? Ste malo pre Bori uradili. Bora se javi za reč, izađi iz sale, traži repliku, vi vidite da nije u sali i onda mu date. Samo mi kažete po kom osnovu. Ja čustujem ispod klupe, sakrijem se, moramo građani Srbije da se krijemo po sali od ovog čoveka da bi dobili reč. Nigde na svetu nema. Pa vidite šta rade opoziciji. I kažu, vi imate sva prava. Sva prava imamo kad igramo žmurke sa njim. Milivojević, sram vam kažite bilo. Mi po kom osnovu? Po osnovu replike sam hteo da se javim. Po kakvom osnovu replike? I hvala vam što ste mi dali reč za repliku. Ko je vas gospodin pomenuo? Gospodin Isičević direktno me pozvao. Ja sam se prepoznao. Ovo vam je onda bilo vreme poslaničke grupe upravo isteklo. Hvala vam. A ja? Te se drakče raspekuća. Sve bi ti davno prodao zbog ove ili one. Ti si, sinko, ministar za propast.